izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. Danas sa vama ove nedelje veliko ime srpske narodne muzike Dejan Matić. Matiću, zdravo. Poštovanje, zadovoljstvo je moje posle toliko vremena da se družimo u tvojoj emisiji. Neka si mi rekao, ali da ti kažem nešto. Objektivno novinarstvo ne postoji, kao što znaš. I šta se dešava? Onaj Matić, znaš, onak Sašu Matić. Je on mlađi? On je stariji, da. I on je avanzovao i on je bio u ovoj Balkanskoj mali milion puta. Je bio neko iz kuće Matića? Jeste. I onda mlađi brat, evo, ja neki dan slušam jednu tvoju pesmu, šapnuću ti posle koju, to mi je biografska, i ja kažem, ba bre, Matić da dođe, da mi ulepša nedeljom popodne. Jesi dobro? Odlično. Jesi umoran? Ne. Nikad. Ima jedna anegdota. Moj menadžer, Goran Lečić, i radio je, leto je već počelo i sad par pevača, peti dan infuzija, šesti dan infuzija, treći dan virus, ne može. Kaže, nije meni što je to, sve je to normalno, nego što Matić radi 45. dan za redu. A šta je to, glava? Glava, volja, sve iz glave, strast. Da, sve iz glave, 100%, sve. Da. I najbitnije je voleti posao svoj, a ja... Ga volim neizmjerno, baš. Ne, ko više voli da peva? Ti ili Saša? Se grabi tokom mikrofona? Pa mrtva trka. Pa ne baš, ali kako bi ti rekao, to uvek zavisi od ekipe, od društva, ali i naravno ta interakcija sa publikom i kontakt sa publikom. Najlepše nešto. Nekad se takmičimo ko će duže da izdrži. Aha, i ko pobeđi, ako smo im da pitam? Pa ne, kažem, takmičimo se sa publikom, pa obično to bude mrtva trka. A na slavljima, kad su prijatelji, kada je vino, ko duže izdrži do zore? Pa, znaš kako, mislim da sam... Ja mogu dosta da izdržim, ali u zadnje vreme nekako, kako si postao roditelj, onda imaš i nekih prečih stvari. Bravo. Ali desi se, zalomi se, nije da se ne desi. Reci mi, tvoje dece, kolika si sad? Dva sina beš, ali tako? Jeste, dva sina. Koliki su? Zoran ima 11, Konstantin 9. Bravo, jel neki peva? Sviraju obojica. Bravo. I lepo to ide. Mada je sad malo, ovo je već, ja nisam verovao, rani pubertet, pa je malo frka. Pa bi da se igraju još drugari napolje, oni moraju da vežbaju i tako dalje, ali... Borimo se, balansiramo i ja ih usmeravam da im se ne smuči, nego da to bude jedno druženje. Kaže, pa koliko ćemo još? Dok ne savladaš, majstore, kad savladaš i onda... Kaže, koliko smo svirali? Rekao, verovo ili ne, sat vremena. Što je za njegov uzrast baš mnogo. Kaže vam, pa baš je ovo cool. E, više voliš da pevaš i daš... Intervjue? Pa ne, ja sam od početka svoje karijere, od 20 godina. Ima 20. 21. novembra 2002. prvi album izašao. Ja ovih dana, naravno da naručujem neke tvoje pesme u kafani i mnogo ih volim, ali kada radim intervju, onda ja preslušam sve šta je taj neki moj sagovornik snimio ili otpevao. I onda sam slušala te tvoje prve, pa ja mislim, koliko ja se razumem u muziku, da si za dlaku izbjegao da u stvari budeš rok pevač. Meni to zvuči vrlo rokerski. Pa jeste, malo je boja, da. Da. Mada na nastupima bude dosta toga. Bude širok repertoar, bude i atomsko sklonište, verovala ne. I parnog valjka i tako dalje. Tako da, nekako...
smo mi i odrasli, recimo, Drvar je uvek naginjao ka Hrvatskoj dole, ka Dalmaciji i tako dalje. Znači, nisam ja nešto bio, dok nisam došao u Beograd i krenula muzička škola, nešto baš sa narodnjacima, Bog zna kako. I dosta sam slušao tu vrstu muzike i takva je boja, upravo si. Vidiš, nisam loša. Reci mi, odrastanje Drvar, da li ja mogu reći da je Drvar najlepši grad za Matiće? 100%. Sigurno. 100%. Nema ljepšoj Jugoslaviji. Niđe ko u Bosni. Šta ti je sve bilo lepo u Drvaru? Pa vidi, taj neki period odrastanja. Mi smo sa 7 godina došli u Beograd, ali svaki neki praznik, ja sećam ono, ti komunistički praznici. Dan Republike traje 3 dana, mi ostanemo 3 nedelje. Imali smo tetku, radila u Domu zdravlja, pisala, štancala opravdanja, samo pucalo je. Tako da sam ja ovaj... I dobro mi je išla škola da bi se zaključile ocene ranije, da bi se išlo u Drvar. Aha, da si radio. Znači, da nije bilo rata, možda bi 3 fakulteta završio samo da odem u Drvar. Ali dobro. A reci mi, šta ti je to bilo u Drvaru, toliko lepo što nikad nisi našao u Beogradu? Pa ne da nisam našao, svako vreme ima svoje. Prvo ekipa, društvo, svi smo bili tu nekako u tom nekom krugu. Slobode je više bilo. Slobode. Slobode. U Beograd si došao, nemoj ovo, nemoj ono, kućni red. Nemoj sviraš, nemoj trčiš, nemoj... I onda je krenulo obaveze. Moralo i škola da se ispoštuje i muzička škola. Ja sam recimo 3-4 dana nedeljno, odeš u 8 ujutru, dođeš u 6 popodne. Si bio vredan ili si pružao otpor? Jesi smio mami dati da kažeš neću? Pa da ti kažem, niko me nije ni pitao hoćeš ili nećeš. Nema tu, to moraš i gotovo. I nekako su uvek dolazili rezultati. Mada sam bio sam ovako, mangaš, znaš. Bio sam od svih, recimo, ne znam koji je to bio razred, 6. i 7. Đak generacije, bukvalno. Stvarno? Da, nisam to znala. Ali pred isključenje zbog neopravdanih izostanaka. A sve ocene, sve 5-0-0, sve. Bravo. Nisam to znala. Ali sam bio ovako, da. I sve što sam nekako... Ta osnovna, srednja škola, sve sam nekako dobio na šarm, na šmek, kako bi ti rekao. Jer jedan naš prijatelj koji nas je vozio u školu, pošto smo mi živjeli na Karaburmi, a škola je bila u Zemunu. I on je bio taksista, ali je čovjek ono, asfalt, znaš. I on kaže, dižite ruke kad ne znate. I kaže, izbunio sam se. I to je tako prolazilo. Dobar savjet. Znači, to je tako prolazilo. Ja svaki put, kaže, danas je iznenađenje, danas pitam, ja dižem ruku. Pa kaže, Matiću, biraj pitanje, pošto si dobrovoljac. I to je išlo, to je palilo, znaš šta je. I nekako sam... Uvek sve te zadatke, matematika mi je jako dobro išla. Matematika? Da. Bravo. I sve sam to radio na odmorima, da bi posle imao vremena za sebe. A vreme? I dok je sveže, dok je... Molim? A vreme za tebe je bilo šta? Da sviraš, pevaš? Pa i da sviram i da pevam. Bežalo se škole, išlo u Luna Park. Majka da pare za ušinu, ja sve dam na žetone ove. Dođem kući, tresem se od gladi. Jesi jeo, jesam, kako nisam. To je fenomenalno. Saša Matić nije bio takav, on je bio mnogo finiji. Pa, nekako on je bio... Sav je bio na note, znaš, nemoj, znaš, bit će frka, bit će ovo. A ja sam bio ovako, sećam se, srednja škola smo mi već bili, otac došao, radio u inostranstvu, došao je kući, nas nema. Mi smo zapalili kod školskog drugara za Obrenovac, svirka, studij. On je imao neki studij improvizovani, ma kakvi.
jedva je Čale nas našao, nije bilo mobilnih telefona i ovo. Kaže, za pola sata da ste seli u kola, da vas je Dejano, tata i taj moj drugar se zove Dejan. I Sale kaže, ajde, frka, idemo kući, ovo ne, ja kam vidio ovako. Sad idemo dalje, jer sad je 8 sati uveče. Kad dođeš kući, nagrabusio si, kako god okreneš, samo će imati vremena više da ti zvoca i da ti pegla i ovo i ono. Ovako dođeš u jedan, ništa ti nećeš proći bolje. Jedino što će svi da spavaju, ujutru se oladila situacija lagano i to je to. I tako je i bilo. Pa da ti kažem, deki, ja ću morati pred početak ove emisije da stavim plus 18. Ovo ako čuju deca. A dobro, ja pričam i moje decke. Ajde nam pričaj malo šta si radio. Ublažim, naravno, ali... Jesu bolji nego što si ti bio? Pa, ja se nadam da će biti. Ali nemaju na koga da budu loši. Bravo, to sam žalio da čuje. I mi smo ortaci. Mi smo raja. I tako se, a imamo poštovanje ja prema njima i oni prema meni. Divno. A mama je autoritet? Pa mama je vojnik, znaš, vojska sve to mora da bude i... A tata malo balansira, ali dobro je. Aha, bravo. Znaš jedno... Moram da... Sad je Zoran upisao tu sportsku gimnaziju. To se u Austriji računa od 5. razreda kao prvi gimnazije. Tamo je 4 osnovna, pa kao 8 gimnazija. I ja sam došao negde s puta i žena nešto... onako rezervisana i ovo, šta je? Pa kaže, šta ti njemu pričaš? Kaže, meni je tata rekao sad, a ovo stvarno je ozbiljnija priča, prešao je već i mora da se radi. I sve ja to njemu, sve mi to prihvatio je on to, sve to ide svojim tokom i tako dalje. Međutim, ja sam s njim u nekoj priči rekao, sad Zvezda se kvalifikovala, bila direktno u Ligu šampiona i ovo i ono, ja kažem njemu, pa uvatit ćemo neku krivinu pa ćemo doći na utakmicu. I kaže meni žena, šta on meni priča? Kaže, meni je tata rekao kad igra Zvezda Ligu šampiona će vatamo krivine da idemo za Beograd. Ja mu posle kažem, pa ne mora sve mama da znam. Daj bre, ja ću to da peglam, balansiram i tako dalje. Pusti to čoveče, nemoj to. Ja, ovo fenomenalno. A čak i tvoji su u Beču. U stvari, ti živiš u Beču? Da. Aha. Kako je došlo do te odluke? Pa meni sve u životu što se desilo, desilo se neplanirano i spontano. I to je bilo najbolje uvek. Aha. Ja imam tamo vizu i svi misle da se udao u Beč, ali nisam. Nisi? Dobro. Imam tamo vizu već godinama i papire, ono, muzičke, radne papire, boravišne. I žena je došla, ja sam došao, produžim vizu. Žena je bila 8. mjesec trudnoći. I drugar jedan kaže, šta ti misliš da mi probamo da spajanje porodice ovo, da se ona porodi ovde? Kada druže, mi smo zakasnili na sve moguće termine, nema od toga ništa. Ajde kada probamo. I malo po malo, malo po malo i eto, tako se i desilo. Bravo. Reci mi, znaš da je Balkanskom ulicom jedna nežna emisija u kojoj se priča o ljubavi. Kad si bio mlađi, si bio za ljubljive prirode? Ili tvrdora? Pa jesam, ali vidi, uvijek sam ja ostavljio. Nikad mene. Dobro. Sviđa mi se. A reci mi sad ovako, moramo nešto za tabloide. Ko je bio uspešniji u zavođenju devojaka, ti ili Saša? Pa nismo nikad to, Pa ne znam, to morate da pitate devojke. A šta ti misliš, šta bi ona meni rekla? Pa šta da ti kažem, pa nekako je to sve... Kao da je juče bilo nekako... Ja sam mislio da će to da traje večno. Znaš, taj život, ono... Tih nekih... Početci, recimo. Dobro, mi smo baš kao klinci ušli u ovaj posao i radili sa 15-16 godina.
Ja sam mislio da, ali ja se osjećam kao da to traje dan danas. Eto, tako se osjećam kao da ću sad 18 da napunim i to je to. I to će biti, do kraja života tako. A u stvari treba da napuniš kolik? Pa još malo, 46. 46? Da. Bože! Onda mora da ja imam 10 više. Ne znam je li imam više staža ili godina. Je. A reci mi kako uopšte došlo da počnete da radite? Pa, muzička škola. Uh-huh. Srednja škola. Odmah ekipa, prvi dan, Sale se nešto razboleo, ja sam došao, muzička gimnazija u Zemunu, uh-huh. Zemunska gimnazija i muzička škola. I sljedeći dan se trojica drugara pobiju koji će da sedi sa mnom u klupi. E, tako je krenulo. I postali smo nerazdvojni, danas smo u kontaktu i čujemo se. I svi su svirali, znaš, i onda ide veliki odmor. I ko je prošao najbolje na tezgi, vodi na klopu. I to je bilo redovno. I bilo je tu svega. Znači, zadnja klupa, uvek hvataš zadnju klupu da spavaš na predavanjima i tako dalje, jer si došao. Malo pre si se rastalio, što bi rekli. Pa pravac u školu. Bilo... Za koliko se da sviralo? Ma tad je bilo... svirali smo... Ova ekipa je bila iz Obrenovca, mi iz Karaburme, svirka u Jakovu. A Jakovo, dobro. Jakovu, litra goriva, 15-20 maraka, a Lada troši kao... Vjerovatno. Od ovog drugara stric vozio, Lada troši, ma ne teško do Jakova, ono, na blef. Da stigneš. Ali aj da stigneš do Jakova, a kako se vratiš, nema veze nego da ne ispališ ljude na svirci. Po čemu još pamtiš te 90-te? Pa bile su, što kaže, i ratno vreme, ali sam se nekako osjećao sigurniji. Uh-huh. Tad je bilo i kriminalaca i... mafijaša, ali to su bili ljudi sa manirima. Znači, ja sam uhvatio neki mali deo toga svega, ali to su... Pokojni Zoran Šijan, ta ekipa, to su bili gospoda ljudi. Kad kažeš gospoda, šta misliš pod gospoda? U odnosu na danas, gde ima mnogo više bahatosti. Pa ne, danas su zlikovci, a ovo su gospoda. Znaš, ovi ljudi nisu bili zlikovci. Oni su radili to što su radili, ali su znali da se ponašaju i prema damama i da budu kavaljeri i prema nama muzičarima. I nije bilo sile, nije bilo... Bilo je šmekerizam, što bi rekli. Aha. Koje pesme su se tad vrtile? Koje su bile najskuplje pesme tad? Ja, pa zavisi od društva, od situacije. Bilo je svega. Šaban se dosta pevao, baš dosta. Mada sam ja počeo kao bubnjar. I to ti nisam. To nisam znala. Da. Kao bubnjar? Da. Celu srednju školu ja sam svirao bubanj. To mi je prva ljubav što se tiče muzike. Aha. I to mi je neki hobi. I sad sedne malo kad je negde u izlasku i to, pa svira bend. Kaj, može Čika malo da se seti starih dana. Aha. I kakav je, da pitam muzičare? Za bubnjevima, dobar, a? A kad si počeo da pevaš? Pa jedan od glavnih krivaca što sam ja ušao u taj svet, Jaco Pejović. Pejović? Da. Moj Saša je otišao na more. Aca je radio u Pančevu jednom, na splavu X. Aha. I zvao me i kaže, ja sviram neki rođendan, jel bi mogu, ja kao Aco, ja sam svirao ovo za nas, za ekipu, kućna varijanta, bre, nikad nisam... Ušao u kafanu, jesam kao bubljar, nisam... Ajde, kaže, bre, možeš ti to, aj za meni me. I ja sam došao tamo, onako. Ja imam i tremu. Da. Vlasnik splava kaže, jeli, mi radimo ovdje sreda, četvrtak, petak, subota. Jel bi mogo ti neka sreda, četvrtak da dođeš i da radimo, da ostaneš? I tako je to krenulo. Možda 18, 19 godina, tako. Bravo. Bravo.
I dopala ti se. A i dopala se ljudima. Pa onda sam sve manje i manje svirao buban, jedino bi to, ali voleo bi da se vrati ta jedna svirka, samo malo da se podsjeti. Da bi vala. A muzička akademija? Muzička akademija, eto, sve što sam isplanirao, ostvario sam, završio sam, jedino to nisam. I to mi je, to ostaje žal za tim. Mada, kaže Žika Jakšić, nikad nije kasno. Pa mu veruješ? Verujem 100%. Verujem 100%. Čak i se stao na nekoj godini ili... Ja sam, ostalo mi je par ispita do kraja. Ajde, Matiću. Jer je počelo i bombardovanje i bilo je tu profesora koji su bili baš onako šmekeri. I koji su znali čime se ti baviš i tako dalje. Imali su i tolerancije i kompromisa i tako dalje. A bilo je profesora koji su bili, da, ajmo reći u to vreme, tezgaroš. Ne može da uđe na akademiju, jel? Pa je tu malo bilo povuci, potegni. Eto, to je nešto što je mene... I onda sam upoznao Dragana Stojkovića Bosanca, ušao u studio i tako je to krenulo, eto. Ili je mnogo dobro krenulo. Mnogo dobro. To je bilo 2002. godine. 2002. prvi album. I baš malo pre sam zaboravio ispričam pesma Zaigraj koju smo čuli malo pre. Ja dolazim u Herceg Novi, januar mesec 2003. I ja sad kontam, rekao, ne znaju oni pesme, tek je to izašlo dva meseca, nemaju. I sad stoji onako grupa, ima jedno 300 ljudi možda napolju. Ja pitam ovog dečka što je organizovao to sve, ja kažem, Ljubo, šta rade ovi ljudi, što ne ulaze? Kaže, nemaju gde, bre, pa tamo je 1000 ljudi, ovo sve što stoji, ovo čeka, da li može ikako da uđe, nemaju gde. I ja onako sam sebi, evo, ovi svi zbog mene došli. I krene svirka, tad je bio ono prvi album, pa se više sviralo taj repertoar mojih kolega i tako dalje. Rekao, ajde probam malo. Taj osjećaj, privi se uz mene, upi sjajnu mesečinu. I oni nastaviše celu pesmu od početka do kraja. Ja kažem, da li je moguće pevaju moju pesmu, je li ovo realno? I baš mi se to onako, to mi je ostavilo baš utisak, ono. I eto, tako je krenulo. Ja sam očekivao da će to da ide vrlo uspešno i dobro, ali nisam očekivao toliko, o tom brzinom. Zaista za kratko vreme, za dve godine se dosta toga izdešavalo i samo je tako nastavilo. A reci mi, i danas kada čuješ salu, halu, ljude kako pevaju tvoj refren, onako milina oko srca, ili si sad već navikao? Pa jeste, i zato ti kažem da ta energija, razmena energija sa publikom, to mene od početka radi, baš me radi. I uvek je to, i produži se, i stvarno u zadnjih ne znam koliko godina, ja ne znam da je bio neki nastup, kaš, pa kako je bilo, pa onako, ajde. Ne, sve je full u svakom smislu te reči. I to mene, to vidi, radilo se i na Sokocu, recimo, tradicionalno se radio Božić, gde je izmereno na polju -33. A diskoteka prima jedno 1000 ljudi, a unutra je 1200. Dobro, oni su navikli na zimu i ovo je ono, a ja kad sam ušao, rekao, vi mene baš volite. Kad ste po ovom kijametu i ovom nevremenu došli, vi mene baš volite. I kako da ne ostaneš, da ih ne zadovoljiš, da ostaneš dokle oni to žele. A čekaj, Matiću, te pitam nešto sad, ova balada i svi ti stihovi tvojih balada, jel umeš ti u svom privatnom životu, kad pričaš sa ženom, da budeš toliko verbalno nežan i topao i da joj rečima kažeš koliko je voliš i koliko ti je stalo i koliko ti je važna? Ili samo pesmom?
Pa, ja to nekako više volim da radim delima, znaš, nego rečima, to mi je. Ali bude i reči. Jer ja kad sam počeo da radim ovaj posao, jedan savjet koji sam dobio od Dragana Bosanca je bio samo se trudi da ti ljudi vjeruju u ono što pjevaš. Da. I to je zaista tako. A što se tiče privatnog, bila je korona i ja sam otišao u Beč, ja mislim, 13. marta, 14. Kad je uveden politički pas. Ujutru sam otišao, a uveče se sve zatvorilo. A ja nemam nikakav instrument. I to je kriza trajala 7 dana dok ja nisam nabavio instrument. Kad sam nabavio instrument, onda smo sa reči prešli na pesmu. I onda ja sednem malo, deca se uspavaju, kaže žena, dva takta odsviram, kaže žena, a da otvorimo mi flašu vina, a otvori. To je to, kako se dobro udala. Divno. I nas dvoje, ne treba nam nikoje. Divno. A recimo, se sjećaš trenutka vremena kad ste se upoznali? Mi smo se znali 7-8 godina, niko pojma nije imao da ćemo mi nešto da uozbiljimo priču. Da, družili se. Ne sad, stalno, ali povremeno. Aha. Mi smo se upoznali kod mojih kumova na slavi. Uh-huh. Oni su kućni prijatelji i tako smo se upoznali. I to se desilo, vidi ovako. 21. januara 2012. smo počeli se zabavljati. U aprilu sam saznao da ću postati otac. U julu je bila svadba. U oktobru smo, sve to pričamo o 17. broj 17 definitivno. 17. oktobra smo igrom slučaja prešli u Austriju. 17. decembra se rodio Zoran. Tako da se ja završio sve za 11 mjeseci nepunih. Savršeno. Što ti misliš? Sudbina? Sudbina. Sudbina. To je to. A če, izvini, čime te zanela? Pa da ti kaj nešto, moraš... Jesmo, kažem, družili smo se godinama i... Kako bi ti rekao, u tom nekom periodu... Prvo što me kupila nije bila opterećena... Što sam ja sad Dejan Matić, pa da je to sad neki prvenstveni cilj da se nešto desi. Znaš, jer u tom trenutku, a ja sam umeo to da, što bi rekli, da ošacujem ko je tu. I od prijatelja, nema veze, ili u nekim vezama. Ko je tu zato što si ti taj to što jesi ili ko je tu... Što mu je stalo, da. Bravo. To je važna osobina. Znao sam, i dan danas procenjujem na keca. Znači, retko da sam se zeznao. To je velika sreća u životu. Baš velika. Baš velika. Jesi išao nekako psihologa? Ne, vidi, psihologiju sam imao na akademiji i nisam je voleo. Što? Ne znam. Sad ću ja da vas razuverim. Ovdje je Dunja Ilić, ona je psiholog. Ja mislim da bi bio psiholog savršen. Vi? Da, 100%. S obzirom kakve pesme pevate, ja se slažem. Jer ne da nisam voleo, nego je... Polagao sam ispit na fakultetu i... Ja nikad nisam pao ispit. Nikada? Ne, nikad. Bilo je i nekih ispita, ne znam, analiza muzičkog dela. Jedan profesor Šmekerica kaže, ajde, pa reku, nisam znao da je ispit danas, došao sam na predavanje. Ma ajde, kaže, znaš bre ti to. Pa ne znam, nisam se spremao. Ulazi bre vam. I položio. Da. I ta bila je pedagogija. Psihologiju sam položio i onda je bila pedagogija. Ja kažem, mogu li dobijem pitanja? Kaže, možete, ali kolega, ali pedagogiju ispit je u četvrtak. Pa rekao, dobro, spremao sam se ja. A ja nis, kakvi spremao, gde sam se spremao. Spremao sam se ja samo da... Pa kako ste se spremali, kaže, kad nemate pitanja.
možete dobiti pitanja, ali kaže ovaj sljedeći rok. Pa rekao, a ne može četvrtak? Kaže, vi dođete u četvrtak, ja neću da vas pustim. I to moj kolega rekao. I to me na neki način odvratilo od fakulteta. Nismo takvi. Znam. Postavi tri pametna psihološka pitanja. I bit ću blaga. Nemoj da budeš blag, budu oštra, to je, bre, Deki Matić, on ume sve to oštro. Znači, za njega tri oštra pametna pitanja. Eto, rekli ste da ste imali loše iskustvo sa nekim mojim kolegom psihologom, ali sam, na primjer, u jednom intervju pročitao da se vrlo psihološki izražavate i da ste rekli da i decu svoju nekako vaspitavate po sistemu nagrada i kazna. Pa mene interesuje kako to izgleda kada Dejan Matić kazni decu, kažnjava decu. Ja to ne mogu da zamislim. Ja ću vam sad reći... Ja sam na putu i čujemo se telefonom da li je bilo nešto u školi ili tako dalje. Recimo, ja sam uvek se ravnao time. Pa znaš, ja sam učio, a možeš ti da učiš 5 minuta, mene rezultat interesuje, dečko. Samo rezultat, ništa drugo. I bilo je tu nešto, nisu oni ispoštovali. Ja kad vidim ovako, nema rolera, nema bazena, o televizoru da i ne pričamo, mada i sad televizor vikend nikako više i to vrlo kratko. Bravo. Da bi ja to sve rekao, izgovorio, jesmo se dogovorili, jesmo. I supruga je sljedeći dan, to je totalno, negde joj u malom mozgu zaboravila je, i ona njima kaže, a ja sam recimo 1000 km udalje. I ona njima kaže, spremite rolere, idemo napolje, ne znam ko dolazi i tako dalje. A oni kažu, šta spremimo? A tata? Kaže, šta tata? Pa zove tata, a mi na rolerima. Znaš ti da su mi bre u kazni? Znači i na 1000 km. Da. I to se poštuje. Svaka čast. Ali sam uvek tu i za nagradu. I da ga pohvalim, recimo, skoro je nešto bilo na klaviru. I sad ima jedan problem. Ja mu kažem, vidi ovako, nemoj da sviraš, gubiš vreme i energiju od početka. Sviraj mi samo ta dva takta i da rešimo to. I on svira, aj ponovi, ajde ovo, ajde ono, i savlada. On to ide, to njemu. Ja kažem, ajde sad ustani. I on ustane, ja priđem. Bravo, care, bravo, kralju. Bravo, institucijo. Tako je. Pamti će te reči. I on meni, kad smo sve završili, kaže, pa ovaj klavir je baš cool. Zato što ste mu napravili kao prijatnu aktivnost. Jer ja nisam pristalica, daj, štopam ti vreme, sedi tu 10 minuta, jer ti ćeš samo, majstore, da gledaš u tu štopericu kad će prođe ti 10 minuta. Tako je. Tako je. Još neko pitanje. Ajde još jedno pitanje. S obzirom na vašu profesiju i sami ste rekli da to podrazumeva mnogo putovanja i to znači da će ovaj drugi partner ipak malo više na svojim ramenima nositi te neke porodične obaveze. I onda može da se desi da taj partner koji gradi karijeru malo počne da podrazumeva sve ono što radi onaj drugi. I ja sam sigurna da tako nije kod vas. Na koji način vi u stvari zahvaljujete vašoj supruzi na toj, ajde da kažemo, i nekoj žrtvi koju ona podnosi? Pa, znaš kako, ona je vrlo... Koliko smo nekako i slični, toliko smo i različiti. Ja volim... Baš je bilo pre par godina, pravili su mi neko iznenađenje za 40. rođendan i tako dalje. I sad su ovi naši prijatelji zvali, kaže, šta da mu kupimo? Kaže, meni supruga kaže, pa ja... Mene ubiše ovi telefoni, kaže, pitaju me šta da ti kupe. Ja kaže, pa ja volim iznenađenja. Što kod nje nije slučaj. Mada sam imao sam i tih nekih, recimo, kad je njoj bio, ja mislim 30. rođendan, da sam pozvao svu tu našu ekipu, ona je bila... Možda to nisam ni trebao jer je bila
uveliko trudna. Ali sam pozvao sve, napravio restoran i ovo i ono. I ona mene zove, ej, gdje si? Ma rekao, evo idem u Jagodinu, snimam novogodišnji program. I sad sam došao sa mojim prijateljem Ruletom. I sad ja ništa ne prepuštam slučaju. Ja kažem, stani. Up table, rekao, nema šanse, ne probali. Traži garažu. Da nikako ne posumnja. Je li bila iznenađena? Jeste, bila iznenađena, bila dobra žurka. Tako da se trudim. A recimo ona je tip, e pa ajmo, ne znam, idemo na more, ali ja imam 4 dana. Pa da odemo na 4 dana. Nemoj me pitaš za 4 dana uopšte. Neću se pakujem za 4 dana. Kod mene ili je crno ili je belo. Znači, ili ga radimo ili ga ne radimo. Nemoj mi to na 3-4 dana i to ne mogu stvarno. Ali dobro je, onda vas ona ipak malo povlači da ne mora sve tako baš po PS-u. Ili ovako ili onako. Pa, umem ja da se... Da. Malo ruša kočica i to. Ali to nešto daš. Da ti kažem... Ja nisam završila psihologiju, ali imam mnogo iskustva. Ja mogu da kažem da deki svoju decu i ženu ne voli. On ih obožava. Vidi se. Obožava. Jeste, jeste. Je li tako? Tako je, upravo. Da ti kažem, da sam ja gost Balkanske, ja bi sad pričala šta meni prođe sve kroz glavu kad ja u kafani ili klubu slušam tu pesmu. A šta tebi prolazi kroz glavu? Ima jedna anegdota. Kad je bio Grand Festival, to je bila 2006. godina i sad pesma prošla se, bilo je ono polufinale, pa ja sam bio prvim polufinalistima i onda se glasa ko prolazi u finale. I pesma je prošla u finale i samo je to bilo to. Da bi posle 6 meseci bila najslušanija i ja sam uvek to... Nekako se vodio tom činjenicom ili kako da se izrazi tom mišlju da mogla je ta pesma da osvoji sve nagrade na tom festivalu. I nagradu publike, i nagradu žirija, i za kompoziciju, za tekst, i sve, bukvalno sve prve nagrade osvoji. Ako posle ne zvoni telefon, u stvari zovneš me i kada šta radiš? Ono subota u veliko, kada evo me sedim kući. Znači, nema ta posla ništa. Teren sve govori. Posle 6 meseci pesma stvarno bila najslušanija. I posle je dobila nagradu kao najslušanija Grand Festivala. I zove me jedan prijatelj naš i kaže meni, Bato, ma dobre te ona pesma, bre, čoveče, ova... Kako beše, bre, ova nova, bre? A sad je već prošlo vremena. 7-8 meseci, 10. Ja kažem, koja nova? Ne znam šta je novo. Ma ovo, bre, što si snimio ovo... Ma ovo, bre, gde si bila kad sam bio golač? Kaj je pisao tekst, beše? Kaj je pisao tekst za tu pesmu? Vlada 013. Vlada i Charlie. Bravo. A Slavkoni je radio pesmu. Svaka čast. I ja sam otišao kod Slavkonija. Bilo neka utakmica. Liga šampiona, nebitno. Aj, kaže, pre nego što počne da čuješ nešto. Ja čujem pesmu, ja kažem, meni ovo... Kaže, ovo je odbio tvoj sale, ne znam ko još. Jedan, drugi. Rekao, meni je ovo hit u glavu. I nikad se nisam... Nikad nisam promašio što se pesama tiče. Bravo. Bravo. Tu su i studenti, imaju neka pitanja za tebe. Može. Ajde da čujemo. Poštovanje. Poštovanje. Ja imam pitanje, da li mislite možda da su muškarci krivi za raspade brakova? Pa ne. Ne, mislim da... Nisam pristalica ni nasilja, ni ovo, ali mislim da ima i nasilja nad muškarcima. Ima. Ima i ne priča se o tome. Ne priča se o tome, da. Jeste. Ali ima. Jeste. I mislim da to ne treba generalizovati. Da je to jednostavno od slučaja do slučaja, ali
Mislim da se mnogo više priča o nasilju nad ženama nego o nasilju nad muškarcima. A ima toga? A ima toga, da. I manje prijavljuju. I manje prijavljuju, da. Tako je. Misliš fizičko ili samo psihičko nasilje? Kako god. Stvarno? Da. I pričaju muškarci u muškim društvima o tome? Pa... Više ih je sramota nego što je žene sramota, ali dešava se. Ali vidi, i oni koji pričaju, mislim da društvo više sluša žene nego muškarce. Znači, mislim, kad muškarac to ispriča, da svi misle da on priča gluposti. Mnogo im se manje veruje. Nemam pojma zašto. Zato što su prethodnici mnogo lagali, pa i ovi koji pričaju istinu, onda uzimamo sa rezervom. Laži, malo se veruje mnogo. To ti kaže. Da čujemo još nekako. Hvala, ja imam još jedno. Hoće li vam pevanje ikada dosaditi? Ne. Ne. Kratko i jasno. Kratko i jasno. Da li možeš zamisliti sebe? 94 godine i dalje sediš, sviraš, pa ko voli da sluša, nek me sluša. Imamo mi neku našu internu šalu, moji klinci i ja, i sad ja uđem u kupatilo i brijem se i ja kažem, najna, najna, najna. A on kaže, ne pevaj u kupatilu! Ajmo dalje. Može. Poštovanje, Dejane. Poštovanje. Postavio bi pitanje, šta vas vaša supruga najčešće kritikuje? Ima li išta da te kritikuje? Nemoguće. Evo, sad ću ti obmanuti. Jel našla nešto? Neku manu jel našla? Odem ja sa prijateljima, jedan naš drugar držao kafić, ali je bila korona. I to je bilo kažnjivo, sačuvaj Bože, ali smo mi... Ima tamo zadnji ulaz i mi smo tu zaseli. I ovaj drugar kaže, baci cigare, baci cigare. Ide policija sa rotacijom. I oni su tu, nisu lupali na vrata, ali provalimo mi da oni stoje kad mi izađemo, da oni nas čekaju. A neki je februar mjesec bio 2020-2021. I sad, mene supruga nikad ne zove. Ali pošto je to bila korona, ja nemam gde. Znači, pust grad, nema nigde ništa. I ja kažem ovo mom društvu, reko ljudi, dvojica čekaju napolju, ali vidi, više mi možemo u kafani nego što oni mogu napolju. Ja mislim da je realno, nama dosaditi neće. Mislim da je realno da mi... Dogod se oni ne sklone da mi sedimo ovdje, kaže imaš pravo i mi smo se tu utišali. I tu smo mi, već je to pola sedam, sedam, supruga krenula na posao i zove ona telefon, zvoni telefon, ja sam znao. Već je ona, ko zna šta je pomisle, ja kažem, je reći. Kaže ona, pa treba nekad imati i meru. Fena, duhovite. A ja kažem, pa vidi. Ne pitaš ni šta se desilo. Možda sam, evo, možda sam u zatvoru rekao, možda bi treba nešto. Šta je bilo? Ništa sad, sad ništa. I onda sam ja to toliko pretvorio u jedno zezanje, u jednu šegu i ja došao kući i tako im pričao. Pa kaže, ja znam da nemaš gde čoveče, kaže, sve ne... Ma nigde ništa, bukvalno ono, kao... I taj policijski čas i tamo je to bilo. Vidite, na ulici samo ti stigne čestitka, ne znam, 2-3 hiljade evra i tako dalje. Baš je bilo rigorozno. I to je Ali, pa vidi, ovaj posao je takav da moraš imati prvenstvo ljubavi, tolerancije i da mora biti kompromisa, tako da se mi... Ne mora biti prijateljstva i poštovanja. Tako je. To je lepša reč nego kompromis. Imate još neko pitanje? Imamo vamo. Ajde. Po čemu je vama tajna dugovečne i uspešne veze? Pa evo ovo malo prije smo pričali. Prvenstveno prijateljstvo. Da. Prijateljstvo i
Ja sam za što više dece. Ne kažem da sam stao. Možda ih bude još. Ja nisi rekao da si stao. Pa ono ikad se ne zna. Dva sina i čerka, tri sina. Jedno i drugo dobro zvuči. Kaže supruga da zna da će biti devojčica, ne bi pravila problem uopšte. Ja kažem, ne mogu ti to garantovati, to stvarno ne. Sve mogu, ali to ne mogu. Imamo još pitanje. Imamo sa ove strane. Evo me, stižem. Evo, možda postiš pitanje, dok se ja namestim. Poštovanje, Dejane. Poštovanje. Zanima me po čemu se ljudi u Beču razlikuju od ljudi u Beogradu? Pa ovi u Beču vole Beograd. I jedno čekaju da dođu u Beograd. U redu. I zanima me neki vaš najlepši trenutak iz detinjstva sa Sašom. Pa bilo je, znaš kako, Sala je bio onako malo, kako bih rekao, bojažljiv. Šta će reći Ćale, šta će, kakve posledice od ti nestašluci snose i tako dalje. Ja sam taj naš kraj gore gde smo stanovali i ovo i ono, ja sam to znao u prste. I ja sam sa 5 godina skidao pomoćne točkove s bicikle i vozio na 2 točka. I ja Ćaleta ubedim da Ćale kupi meni motor. I kupio on meni motor, onaj Tori. Imao one šire gume, bio startan, a Sale je seo i nešto se tu spetljio i pao i nikad više. I kaže on meni, da ti mene malo provozaš. Rekao, može. I on je seo, rekao, drži se čvrsto. Tu smo mi negde 5. i 6. razred. A Ćale gore nešto majstoriše radi. I sad... Ja rekao, da li da divljam ili da ne divljam, šta da radim? I ja sam nekako po gasu i ja sam njega malo digao na zadnji točak i kad je Sale počeo vrišti nazad, ja sam odmah vidio Ćaleta i ključ i katanac i garažu i da nema do kraja leta ni motora ni ovo i ono. Silazi da nisi seo više nikad. Kaže, pa znaš, kaže, nemoj tako... Silazi, idi bre, čovječe. Lepa uspomena, pretpostavljam i za Sašu. I sad se jednom je majka moja pitala, kaže, bile su bratanice, Saletove ćerke kod nas, i kaže, pa oni meni kažu da se Zoran i Konstantin, da se, kad su bili kod njih, da se oni tuku. Ja kajem, ni 20% kuburaziri, ja tako da se ne brinem uopšte. Blago je to. Tako, blago rečeno, to je sve ništa. Hoćemo dalje? Ajde. Ajde. Poštovanje, da li ste se nekada pokajali što ste otpevali neku pesmu? Ne, pokajao se, u stvari, ja sam odbio jednu pesmu, a se nisam pokajao jer je snimio jedan od mojih boljih prijatelja na estradi, tako da kao da sam i ja snimio. Koju? Rado te se setim Ljubavi stara. Isto vam vremenski hit, ali ja sam u tom trenutku već završio album i nisam hteo nikoga da nešto uslovljavam, da me čeka, da mu zarobim pesmu i tako dalje. Rekao sam, ako pesma ode, otišla je, ako nije suđeno i tako je bilo. Otpeo je Jovan kao da sam ja otpeo. Tako da, eto, to je ono što... A nisam je odbio zato što mi se nije dopala daleko od toga, nego eto, jednostavno nije bilo suđeno. E, dok vi smišljate, deci, još neko pitanje, ali to ima li još pitanje? Nema više, to je to. Ima ti, ne, sve ste izgledali. Dobro, sigurna sam da gledalci uživaju. E, a ima redovno pitanje, a kao da je stih iz tvoje pesme, ima nešto što ti sada fali u životu? Da ti fali celog života, nikako to, ali bit će. Pa ne, evo sad, kako ide ova emisija, definitivno je vreme za solistički koncert. Pa ja neću da pitan, sve sam pristojna žena. Pa vidi, desilo se, zato ti kažem, verovatno da se desi ovako iz Balkanske ulice, da se spontano desi da se pravi solistički koncert, da bi se već otkad ikad napravio.
Ali jednostavno se takve okolnosti, znači, trebalo je biti otkad ikad, ali krenula je pandemija, pa smo to ostavili za malo kasnije. Pa je prošle godine se desio ovaj nesretni 3. i 4. maj, da se nikad ne ponovi. I tad nije bilo vreme. Jednostavno sam se ja osjećao loše. Eto. Ja se trudim da nekako se sve poklopi. Ne može baš sve, ali dobrim delom može. I mislio sam sad da to bude na leto. Dobre. Ali je evropsko prvenstvo u fudbalu dosta bi odvuklo raje, to je sigurno. A i neko je prvenstvo, pošto bi ja volio da to bude ta šmajda. Aha. I tamo se nešto dešava, skokovi u vodu, kako se mi zove, i taš ne radi u tom nekom periodu kad bi ja hteo to. Ja sam mislio, ono, klinci se raspustili, juni, mesec, žurka, što pokojni Žej kaže, džinga laka i to. Jeste. Tako da, vrlo brzo. Neću da, prosto da ne malerišem, neću da pričam o nekom datumu ili mesecu, ali vrlo uskoro. Dobro, ali kad bude koncert, dođi da ovde gledalcima kažeš kada će biti. Tako je, tako je. I da kažeš koje ćeš sve balade pevati. Kad si spomenuo Džeja, mnogi prijatelji su nas napustili poslednjih par godina. Kako podnosiš te momente, teško? Nikako, baš teško. Baš teško, pogotovo Džoni je bio jedan čovek bez grama suete, bez, znači, daj da pomognem svima na ovom svetu, a meni kako bude. Eto, to je bio Džej. A ne treba skroz tako? Ili treba biti dobar i širok? Pa, vidi, ja sam mogu da kažem tebi ne treba to tako, a ja radim isto što i on radi. Tako da, nekako nisam kompetentan da ja tu, ali bez obzira na sve, kad bi se ponovo rodio, opet bi sve isto. Ništa ne bi menio. A baš ništa? Baš ništa. A ima nešto što si lošo uradio, pa se kaješ, pa ti krivo? Pa ima u nekom periodu kad sam tek spoznao sport i ovo je ono kao počeo sam nešto navijan za Partizan. Eto, to mi je. To je nešto što sam loše. 15 dana možda bilo. Pa, Matiću, ja ću ovu emisiju sada završim. Pa ja ništa strašnije nisam čula. Ti navio za Zvezdu. Ja sam ovaj... Mom Zoran uzeo člansku kartu kad se rodio 17. decembra. I Konstantin nam je tu se pridružio i tako da ovaj smo mi crveno-bela trojka. Znači, samo se kaješ u životu što si 15 dana navio za Partizan. Pa da, šala malo, ali ovaj... Ništa mi se ne sviđa ta šala. Ajmo reći da je to to. Pevaj mi moju pesmu broj 1 Lutka. Neću više da pričam s tobom. Neću, stvarno. Trebalo je za Partizan da nastaviš da navijaš. Slušaj, nekad si sigurno pratio Balkanskom ulicom i znam da sam na kraju postavljam ta pitanja devojačka. Pod jedan pitanje, kad se ti i supruga nešto posveđate, nešto nije vam kako treba, ko koga juri i kaže, izvini, molim te, dođi da te poljubim, izvini. Ti ili on, ti i nju ili na tebe? Pa kako kad, vidi. Da smo mi više zajedno, verovatno bi ona mene, razumeš? Jer ja sam tvrdoglav, bik u horoskopu i tako da. Ali, igrom slučaja, da još toliko vremena koliko provodimo zajedno, da to ide na neku svađu i ovo i ono, ja to baš izbjegavam. I to je retko, baš retko. Bravo. A pitanje je... Gde si se najlepše ljubio ono da je plaža i čekaš zoru i ne spavaš, a? Joj, ne znam. Kako ne znaš? Stidi se da kažeš. Ti si stidljiv, Matiću, priznaj. Ne, vidi. Ja sam radio noću. I onda je to plaža i to da to bude preko dana, to je... To nikako. Treba da mi pitanje.
A trenutak najveće sreće? Kad sam postao otac. I nadam se da ćemo ponoviti. Znači, dva puta. Dva puta, pa... I da bude i treće. Da bude i treće. Bože, zdravlja bit će. Umeš rećima da opišeš tu vrstu uzbuđenja kad spoznaš da si ti sad odgovoran za život i sreću, bar do 18. jednog novog bića na ovoj planeti? Vidi, to je bio april mesec. Vraćao sam se iz Nemačke i nešto je bilo crklo grejanje u kolima. Znači, april je bio, to je bila 2012. godina. Znači, napolju je minus 10. Takva je neka zima bila, još pogotovo gore sever, Hamburg i ovo i ono. A u autu crklo grejanje. A Uskrs je bio njihov, niko ne radi, katastrof. Da mi iz auta izađemo na ti minus 10 da se ogrejemo, pa onda se vratimo u auto. Onda možeš misliti kako je bio u autu. I to je baš bio neki put, onako, katastrofa. I ja u nekom trenutku, nemoj da me pitaš kako i odakle mi to, ja kažem, ljudi, sutra kad Jelena dođe s posla, i kad se ja ugrejem malo i dođem, ako se ugrejam, ako preživim i dođem sebi, ja takav osjećaj imam da će ona meni da kaže da ću postanem ćale da vi niste svesni. I dolazi supruga i kaže mi moramo razgovaramo, ja nisam htjela ništa u Nemačkoj. Rekao, znam sve, sve znam. Rekao, i bit će dečak, sve znam. Boš. Eto, tako je to krenulo. I nekako sam od početka, i nijedan od njih dvojice me nije hteo. Ja sam bio i čekao i dođe taj dan da ja moram da idem na put i supruga se porodi. Nije hteo da budem tu. A reci mi, gde si bio prvi put kad se rodio Zoran? Prvi put sam bio u Beogradu. Aha. Radio sam u teatru i sljedeći dan sam bio kod Zlaje Timotića u studiju, snimali smo pesmu i uveče, to je bio 16. decembar, on se rodio u zoru 17. I supruga me zove i kaže, evo nas ispred, jao što je lepo, okićeno, jao šta je okićeno, meni do života nije, kao da se ja porađam, a ne ona. A drugi put sam bio u Otočcu. Aha. I tad sam nastupao to veče i saopštio sam, klub je bio krcat. Znači, u jedan sat su svo piće nestalo iz šanka što su imali. Jer sam ja u 12 saopštio da sam jutros dobio sina i da se zove Konstantin i rekao, otpevaću jednu pesmu za moju suprugu. Ne volim da privatizujem te stvari, ali večeras je izuzetna prilika i počeo sam pesmu... Ona je moja. I to je krenulo da ljulja do... Pa svanulo je, ja mislim. Ja mislim da ne bi otišao kući nikad. Ali sam odmah, naravno, i posle... Kad se Zoran rodio i Konstantin, odmah sam posle seo na avion. I došao sam i znam, kad sam uzeo Zorana, ja kažem... Vidi, majstore, mi smo drugari, mi ćemo sad se družimo ceo život, ja sam tvoj tata i mi ćemo da se družimo i da budemo nerazdvojeni ceo život. I stvarno, do treće godine, recimo Zoran, ja odem na put i zovem suprugu šta ima, kaže, pa znaš šta ima. Momentalno temperatura 39. I ti rastanci, to je njemu bilo i danas smo baš i jedan i drugi, baš smo vezani. Pa znaš da su sa dve godine plivali do bova i nazad bez mišića za sladoled sa mnom. Sa tobom? Da. Bravo. Ovo je za aplauz. Bravo. A trenutak najveće tuge? Pa, hvala, dragom Bogu, nije ih bilo mnogo. Bravo.
kad sam izgubio mog saradnika, drugara koji me vozio, to je bio, sad će 12. marta, punih 14 godina. I njemu je posvećena pesma Amanet. Isto je pisao Saša Milošević Mare. Ja kad sam čuo pesmu, kažem, a ko si mislio da otpeva ovo, druže? Kaže, morat ćeš ti. I to je pesma koju nisam izvodio, nisam imao snage da izvedem do skoro. Do pre par meseci, sad se nekako saberem pa je i otpevam. To je bilo nešto, mi smo baš bili ono... Što kaže, ja sam tad bio momak, kaže, više sam s tobom prespavao u sobi nego sa ženom. Ali eto, tako je moralo biti i... Tad sam mislio da je kraj. Da nikad više na binu, nikad više, da je gotovo. Baš mi je trebalo dosta vremena da se vratim i da dođem sebi. Matiću, mnogo ti hvala. Vidimo se na solističkom koncertu. Vidimo se pre solističkog koncerta da ispromovišemo. To ti kaže. I svi ste pozvani, zaista će biti onako. Ja, kako rekoh malo pre, ili ga pravim ili ga ne pravim. Ili ga pravim, ali ne. Biće baš spektakl. To mi je onako želja da budemo svi i da se družimo i da uživate. Hvala! Hvala! Predivan si bio!